Prijatelji, u ime Doma kulture, dobroveče. Mnogi od nas Ivanu su upoznali pre možda više od 10 godina kada je učestvovala u umetničkoj koloniji Mileševa. Od tog momenta verovatno se njena krv, koja je pretpostavljam crvena, prijepoljska prava kao i ovo ovde uzburkala i ona je rešila da da svoj veći doprinos, postala je član saveta kolonije. Time je značajno, odnosno njenim predlozima, značajno obogatila legat koji se nalazi ovde u Domu kulture, obzirom da većina vas znate da ona vuče korene iz Prijepolja, te pre 10 godina smo imali možda i više priliku da je upoznamo u jednom drugom svetu, u svetu, kako bi rekli, slikarskom, tradicionalnom slikarskom. Međutim, ona nam se evo, ovaj put vraća na jedan drugačiji, sveži način, a opet, ja mislim, nama Prijepoljcima kroz neku tradiciju možda i bliži način. Tako da, ja sam srećan što smo posljednji, ja ne znam koliko razgovora došli da i Prijepolje ima tu čast, kao i mnogi gradovi u Srbiji, vidi ovu instalaciju i nadam se performans. Ivana će pobliže da objasni ovu ideju, a vi se nadam da ćete uživati i pozivamo i druge građane da dok izložba traje posete i uživaju ovdje. Hvala vam, prepuštam umetnicu. Večer, hvala vam što ste došli, što ste tu odvojili svoje vreme da mi posvetite pažnju, iako sam ja na vašu pažnju uglavnom navikla i uvek je, da kažem, uvek je iznenađujuća. Evo, ovo je prilika, kao što Mirko reče, da kažem, da pokažem neki deo svog novog, da kažem, opusa. Ovo je izložba koja je rađena prošle godine, ali se zove ishodište upravo zato što, kao što sama reč kaže, ishodište je mesto nastanka, mesto početka neke ideje, misli, rada. Moje ishodište, htela ja to ili ne, upravo ovaj grad i njegova okolina. Ova runa koja je ovde, da kažem, nosilac glavni
celog projekta i cele izložbe je upravo došla iz ovog grada, dakle od onog tamo početne fotografije do kraja, ona je u stvari krenula odavde, ja sam dobila, zahvaljujući dobrim ljudima koji postoje u ovom gradu, donaciju i sponzorstvo i podršku za svoje radove i to je još jedna vrlo bitna tačka u mom radu i mom odnosu prema ovom gradu. Tako da je više značno i više važno u stvari moje izlaganje u Prijepolju upravo i pogotovo u ovom trenutku zato što ima mnogo emotivnih razloga i mnogo toga zbog čega inače se bavim umetnošću, a konkretno Prijepolje ima jedno posebno mesto u mom radu i u mom životu. Tako da ću se truditi da budem koncentrisana i da se ne raspadem kao svaki put. Htela sam samo da kažem još nešto, ovo sklonište kućica je u prvobitnom svom izdanju imala vrata i potpuno je drugačije. Dakle, svi elementi koji su na izložbi su bili i u tom izvornom početnom izdanju. Međutim, ja sam za ovu priliku napravila prvi put i potpuno specijalno, da kažem, celu postavu koristeći te neke iste elemente, ali na sasvim drugi način, drugi kontekst i u pitanju prilagodila sam se i prostoru i svom, da kažem, emotivnom stanju. Ovo umetnost je samo prava ako se radi najiskrenije i najčistijih ideja i emocija. Dakle, za ovu priliku je moja kućica ostala kućica bez vrata, ja sam ta vrata zatvorila, ima mnogo razloga za to koji su lični, ali može se sve što ja radim može biti vrlo lično, ali ja se trudim da bude univerzalno i da ima, da kažem, veze sa svakim čovjekom koji ovdje sad trenutno stoji u ovoj galeriji i sa onim koji će doći. Dakle, ovo sklonište koje sam ja zamislila kao sklonište, toplo sklonište, topla utroba majke, je nešto što želim da ostane, da kažem, sa svojim unutrašnjim prostorom koji ima, koji čuva tu toplinu, koji čuva tu plemenitost i koji čuva sve što je jako dobro i što je jako ljudski u najpozitivnijem smislu. Želela sam da to sve što je jako dobro ostane unutra, da sve ono što nije u redu bude napolju i ja sam za ovu priliku zato zatvorila vrata i rešila da ne dozvolim u Prijepoljskoj publici da uđe u moje skrovište zato što sam suviše dugo mnogo godina puštala da mi uđu unuč. Druga stvar, taj drugi deo rada, dakle ova vodena staza, nju sam, da kažem, ostavila tako u izvornom smislu, ona ima svoju ideju i svoj cilj, dakle to je jedan put pročišćenja, drugo ja se bavim u svom radu, inače haptikom, to je nauka o dodiru, jako su mi bitni materijali kojima se bavim i želim da publiku uključim, da se kažem, u svoj rad što mi, hvala Bogu, uspeva već drugi niz godina kroz razne radove. Prosto ja želim kontakt umetnosti publike, želim da svako ko nema nikakvo umetničko predznanje, ni teoretsko, ni praktično, osjeti taj rad na svoj, na telesni način, na najljudski, apsolutno koristeći samo svoja primarna čula, bez ikakvog, da kažem, uvoda i bez ikakve teoretske podloge. Dakle, taj rad, ta vodena staza je mesto gde ja predlažem, to je moj predlog, može da se gleda i meditira i da se kontemplira, a može i praktično da se, da kažem, proba, da se prođe kroz tu vodu, bosih nogu naravno, da se osjeti taj dodir kamena u vodi i da se na kraju klekne na moj tepih koji sam projektovala specijalno za ovu priliku, koji je napravljen upravo od suvih latica, ruža i kukoljaka koje se koriste za proizvodnju račuka i svih lepih stvari, krema za lice i svega onoga što je mnogo lepo i što je ženstveno i što je suptilno, senzitivno, senzualno i kako god, i da se posle toga umije u vodi u kojoj je u stvari umivaonik, ova velika zdela od kamenu koja je ružino ulje koje je takođe poznato kao eliksir mladosti, eliksir pročišćenja i svega onoga što možda i vi sami još bolje od mene znate, ali evo ja ovako ukratko nudim tu mogućnost. Dakle, to je taj jedan deo koji je baš performativnog karaktera, dakle, publika može da proba da učestvuje u tome, ja ih pozivam sve na to.
I treći deo rada je ovaj video rad koji se projektuje ovde, to je moj video performans koji sam snimila za neku drugu priliku, ali pošto sve što radim je vrlo povezano i pošto se bavim sevdakom, ne samo kao muzičkim žarom, pošto ja nisam muzičar, nego prosto konzumiram ceo svoj život, odrasla sam uz tu vrstu muzike i mene to negde vrlo odvira poveđa. Sevdak kao filozofija života, dakle, taj vrhunac strasti, vrhunac razočarenja, dakle ta kontradiktornost je deo mog karaktera, a veliki, kako bih rekla, vrlo izrazita osobina celog Balkana, a ovog prostora posebno, dakle, ovaj prostor je pun, da kažem, tih strasti, tih ekstrema, kako u najpozitivnijem, tako i u najnegativnijem kontekstu, a ja pokušavam da, u stvari, nekako svojim radom i svojim delovanjem izvučem samo ono što je esencija najboljih elemenata tradicije, kako islamske, tako hrišćanske. Dakle, ima mnogo nivoa, ja bih volala da, eto, ne pričam baš mnogo, nego da prosto svako se pronađe, da svako pročita nešto u tome, neko kome zna na ovaj ili na ovaj način, kome uopšte ne zna, će doživjeti na drugi, ali prosto je umetnost treba da se doživi stomakom, srcem, dušom, tako da, eto, dobrodošli, hvala vam još jednom i nadam se da ćete shvatiti što sam htjela da vam kažem. Bravo, ja. Za minut autorka će izvesti jedan performans. Molim vas, proćete samo sa druge strane jer je odavde da pratite. Da, ali samo mi treba mi par minuta da se spremim, pa vi malo još častite i gledajte i slušajte video dok ja da. To... Se skineš, ja? Krstovdan je jedan vrlo važan hrišćanski praznik, a ja sam krštena Krstina po moje prababi, tako da vi procenite da li je ovo pravi dan za moje otvaranje izložbe. Poslužite se koktelom. Kako je se taj mačak ruza sakrije? Što otiram i kuriku ovaj? Makri ruku, fika mi. Ajde, ajde, prođite. Ma, bravo, tako da. Daj ga, manje. Žak, imaj se ruba mačka, ruza mi se dao. E, jes, mačak. E, moramo reći da je ovo naški. Hvala.
A žao nam. Koji su?